Vera je ta koja te približava, koja te oslobođa da ideš napred, a strah je taj koji te povezuje ili svezuje, ograničava te. Svi moramo proći određenim testovima u svom životu. Nekad mi znamo reagovati. Ima dva ekstrema. Ono, postoji ekstrem, Bog je dopustio, Bog to daje u moj život, moram to nositi kao neki svoj krst. A postoji drugi ekstrem, ono, odi Sotono, ono, smakni se mi sa puta. Gledajte, moramo razumjeti, neke stvari koje se događaju u našem životu ne znači da direktno Bog ih daje, ali bez njegovog znanja oni se ne mogu dogoditi u našem životu. I svaki te testovi, oni se dolaze u naš život da bi su nas približili ili da su nas pregurali, da idemo dalje, da možemo izvršiti tu svrhu, taj cilj za koji Bog nas je pozvao. I te testove, oni mogu biti u svakom aspektu našeg života. I tu puno zavisi šta ćemo uraditi, na koji način ćemo uraditi, zato što kad dođe taj pritisak, kad dođe taj test, tada se pokaže šta se nalazi u nama i pod pritiskom ono stvari izađu vani i tu se pokaže da li imam veru ili izađe ta duhovnost ili izađe neka duševnost ili naša telesnost.